Ovo veznjo, PRV usnimem. Panovim tristo puta. Pase tak onda centeram. Onda is besetka. Vite gore, soko. Sokole. Kidan cikali objavim na Facebook. Obrisi te berik fiki. Pose. Dilbro said gledage dase centuras. Bravo de vira 10-10. You center. Jo, ubodo se. Vešta. Žene moje, nije da se falim, al... Falim. Center range Pakusai 107. Da jo džez džednam vidim za svaki slukic. Jel ovde bone bile neka šerzada ima ona što je prodala? Novi Pakusai center onja. Ni blizu. Malo se pom Jerry usvoj desno. Dises toliko bona. Vladi se malo usvoj lejevo. Bravo. Opet center range. A šta je ono? No comment. Kako ću reći kulturno? Balega. Ma nisam vala neki, nisam vala neki ekspert od bal... Nisam neki vala balega ekspert, ali meni se ovo čini kod je od... Kod je od konja, ne od medvjeda. Hej! Hej! Leti, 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 novitra. Ona, ma što će ti bo na konjo griz? Mama. Što će joj konjo griz? Dasta fiki za denas. Center range mis bulge, I bulge eyed. Vidiš ni signala, nema, hajmo bone. Šta je mu lekao fakta na kraju rekla? Vidite ovde lijepo zraka. Ma ženo moja, do, ma ženo moja. CEO of Zeno Moja. Vidiš ti ovde nema ni signala. Ja, odo, vi kako. Ja, odo, vi kako hoćete. Nule, kada je fleketa, hajde. Mujesira. Ne vada ovo ništa.